Ovo je veličanstven dan za Novi Sad. Ovo je mnogo više od prostog protokola. Ovo nije samo novi grad, prijatelj, za Novi Sad. Ovo je velika čast da je naš grad, prijatelj, jedan od najpoznatijih gradova u celom svetu, u celom čovečanstvu, kao što je veličanstvena Aleksandrija. Mislim da nema dela na zemljinoj kugli da nisu čuli za Aleksandriju. I kada kažete da vam je to grad prijatelj, da kažem grad pobratim, to vam otvara gotovo sva druga vrata. Veoma sam počastvovan što je danas kod nas i njegova ekscelencija guverner aleksandrijski gospodin Al-Šerif. To je velika čast i za Srbiju i za Vojvodinu i naravno za naš grad Novi Sad. Ovo je svakako potvrda i odličnih odnosa dve države, Arapske republike Egipat i Republike Srbije. I to odličnih više decenijskih odnosa između dve države. I nama je veoma važno kao Srbiji da imamo snažnu, što bolju moguću saradnju sa zemljama s Afričkog kontinenta, ali generalno sa arapskim državama. Ovde smo stavili svakako akcenat pre svega na saradnju u oblasti kulture, ekologije, odnosno zaštite životne sredine, ali i privrede, turizma, sve ono što spaja dve države, odnosno dva grada. I velika čast što je ovde tako visoka delegacija privredne komore Aleksandrijske regije sa predsednikom iste, na čelu, gospodinom Elvakijem.